Dokle smo došli? I to sve zahvaljujući učenim glavama. Nisu oni za to krivi. Kako nisu? Formiraju pogrešno mišljenje u koje neuki svet veruje. A zašto tebe nisu primili u Akademiju nauka? Nisam dovoljno klečao. Nemojte tako, to nije lako. Nađe se neki koji pošteno je znanje stekao i akademik je bio čovek, al to zaboravio je. Takvih je malo. Baš vam je stalo da tako redak izuzetak pravilom nazovete bez pravog znanja. Većinu čeka titula akademika. Nikola Tesla, čak ni Faradej. Zamisliš da su škole genijalce mogle stvoriti? Dobro viđenje, Bog im je dao, od škole to ne potiče. Nije ni Greko, nije Da Vinci, nije ni Ticijan, ni Sezan, ili Gogen, ni Van Gogh, sve su to oni, bez više škole. Al teško da su dostižni. Dal akademik je bio Mozart, da nisu i Musorski i Maskanji, Bach ili Beethoven, sve su to priče za one proste što titulom se ponose. I Donizeti i Tetracini ili Bellini, Paganini, Cherubini, Debussy ili Toscanini i s njim Puccini i Verdi ili Rossini. Da nije Chopin, Schubert ili Schumann, da nisu Liszt ili Wagner, Brahms i Bizet, akademici, nije ni Shakespeare, ni Dostojevski, nije ni Tolstoj, ni Voltaire. Svi od Caruza do Berlioza, od majstora su učili. Onaj ko nema veštinu svoju. Mora diplomu kupiti.